Ovaj program sadrži plasiranje robe. Doviđenja, prijatno. Doviđenja i prijatno našim prijateljima iz N Sporta, a dobar dan vama u regionu. Slede nove teme do arene, uzeli smo poklon za naše gosta, a ko je on, saznaćete to vrlo brzo, idemo po njega. Vama će trebati neki 15-20 sekundi da saznate ko je novi sagovornik, a nama neki 10 minuta vožnje od Novog Beograda, od ekspoziture N Sporta do lokacije gde kupimo sagovornika. Evo, reći ću vam, u pitanju je fudbaler. Prilazimo stadionu Partizana i tu nas čeka naš današnji gost koji je iz Teme do arene. Ćao. Kao Zorane. Kako je? Kako je Zorane? Evo, hladno malo. Jeste malo hladno, ali toplije. Čekam se ovih dana. Jeste, u Beogradu. Pa tako da dobro, u svojim bare, kolima si ostavio. Bar je sunce. Bar je sunce, ako ništa drugo. Ovo je, ajde kažem, jedan relativno novi serijal. Aha. Gde nam gostuju poznati sportisti, pa smo iz tog razloga i tebe pozvali. Hvala. I da napravimo neku, ajde, malo neoficijelniju priču, što se kaže. Da znamo svi o tvojim fudbalskim poduhvatima, o tvojoj karijeri. Naravno, pričat ćemo i o tome. Ali nešto i drugo da dotaknemo. Pošto smo u Kia Sportage, naš prijatelj Kia nam je omogućio da imamo lepo jedno vozilo. Videli smo tvoje malo pre koje si parkirao. Koji ti je bio prvi auto, to volimo da pitamo naše goste? Uf, bilo je to, ja mislim, 2005. ili 2006. kada sam još u Banatu igrao. Dobro. Sećam se, bio je Peugeot 206, bela strela. sećam se da kako se zove, bilo je davno, ali presećan sam bio. Nisam znao šta me je snašlo. Sada voziš na ruske tablice, da li to znači da svake godine ideš jednom godišnje tamo da registruješ? Pa u Rusiji je malo drugačija procedura. Nije kao kod nas. U Rusiji jednom registruješ auto, dobiješ svoje tablice i godišnje samo plaćaš porez. Ne moraš ni da dolaziš? Da, i to je to. U principu ne, odem ja tamo da rešim sve to, ali nije kao kod nas da svake godine moraš da registruješ iznova, nego i registruješ ga jednom i voziš. Povoljnije. Povoljnije, da. Što se tiče karijere, znamo da je bila prebogata i znamo i kako je počela, da si krenuo iz Renjanina i tako dalje, došao u Partizan pa otišao u Manchester. Ako se ne varam, debitovao si za Manchester u FA Cup protiv Tottenhema i ono što je interesantno, to je bilo 2009. godina, ušao si umjesto Cristiano Ronaldo, je li tako? Nikad nisam oštao ni o Real Madridu, ni o Barsi, ni o, ne znam, Arsenalu, Liverpoolu i ostalim klubovima, uvek mi je bio san. Da zaigram za Manchester, za reprezentaciju i za Partizan. Znači ti si sve svoje snove praktično i ostvario. Da, sa 21 godinu. 21 godinu. Tada je i Ljajić, ne znam, to malo ljudi zna, tada je i Ljajić potpisao za Manchester kada i ti. Jeste, u isto vrijeme smo otišli. U isto vrijeme, s tim što je ostao Partizan. Jeste, ostao je godinu dana i posle imao problem sa radnom dozvolom, s obzirom da nije još igrao za reprezentaciju. I iz tog razloga nije prešao, nego otišao u Fiorentinu i svi znamo šta je dalje. Malo pre spomenuo smo Cristiana Ronaldo, koliko si još imao, ajde kažem, prilike i vremena s njim da se družiš ili kako god da komuniciraš i neko kroz šalu reče od tvojih ovih drugova, malo starijih, da je otišao Cristiano te 2009. zato što je čuo da si ti došao, odnosno vidio da si ti došao. Imao sam priliku 6 meseci da se svakodnevno razvijam uz njega, da učim, da dosta puta smo i posle treninga ostajali, radili individualno. On je totalna suprotnost onoga što svi mi vidimo na TV-u. Šta znači to totalna suprotnost? Pa nekako, totalno je drugačiji u privatnom životu i zabavan i ima dosta smisla za humor i voli
da se opusti i sve ostalo, dok na TV-u mi vidimo sasvim jednog drugog gladnog golova, ponekada i sebičnog, i mnogima ide na živce, ali ovaj, on je jedan perfekcionista koji... Zaboravio sam da isključim mobilno. Pogledaj ko me zove. Sasvim slučajno, da. Da li je slučajno ili nije? Dobar dan. Cimeru? Što se ne javljaš? Pa, trenutno sam zauzet, ne mogu da pričam. Ali evo, dozvolio mi je, da. Gde si? Evo me, šta ima? Pa ništa, evo, vozamo se malo, ovaj, hoću ovu Kiju neku da kupim, pa mi pokazuje Ivan kakva je unutra. Jesam na speakerphone-u? Jesi. Ivane! Molim! A pitaj Bambija, zašto se skine go uvek kad čuje 90-te? Zvaćemo ga posle, dobro, recimo, ajde. Dobro, Cimeru, ajde, čujemo se posle. A slušaj, pitaj ga, zašto sam kupio 4 kutije ovih tampona za uši? Četiri kutije tampona za uši, zašto si kupio i zašto voli 90-te? To su pitanja. Dobro, evo, provjerit ćemo sada. Ajde, čao. Jedan od boljih Cimera, moram priznati. Dobro, odgovori. Ima lagan san. Pa zato uzima tampona. Pa nije, da, uvek se žalima da ja u principu ovaj, to ništa ne osetim, ali uvek kada smo u karantinu, ujutru, ja obično se prvi budim, pošto on ovaj, voli malo duže da ostaje ovaj, budan, ja prvi zaspim i ovaj, onda se on budi ujutru. Kad zaspiš? U principu, recimo da zaspim nekde oko pola 12. Ustanem u 9, pola 10, odmah se ide kod Saše Ilića u sobu i ovaj, pije se kafa, odmah kreću razgovori dok gospodin naravno spava i dalje i onda dolazi negde oko 12, pošto poslednji ustaje, dolazi i onda kreće da, ovaj, da sad ne govorim. Priča svoju priču. Da, sve i svašta. Ubio si me cijelu noć, ne mogu više da izdržim s tobom. Ali neće da te menja. Kako tvoja žena spava s tobom, nije mi jasno. Ali, ovaj, ali smo i dalje cimeri, tako da... Ovaj. A ove 90-te? A dobro, nisu samo 90-te, on sad je pomenuo 90-te, ali ono, posle tuširanja nekad, ovaj, voli onda sluša muziku i onda tako pusti neku muziku, pa malo džuskamo. U principu malo više jar, nekad on, ali ovaj, dobra šala. Interesantno je da je sadašnji trener Manchester Uniteda, Solskjaer, bio tebi trener kada si igrao neke utakmice u rezervnom timu Uniteda. U principu ja sam uvek bio na treninzima sa prvim timom. Nekada se dešavalo da kad nisam u kombinaciji za prvi tim, da imam prostora da igram za rezervni tim. Ja sam svako tu ovaj, priliku želeo da iskoristim. Naravno da su mi trebale utakmice, tada sam već igrao za reprezentaciju i želeo sam da budem u kondiciji. I odigrao sam stvarno dosta utakmica pod njegovim vođstvom i dosta u tom nekom periodu dosta je podsjećao na Fergusona. Tačno se vidi da je veliki deo, gotovo najveći deo svoje karijere proveo sarađivajući sa njim. Sada dok si mi odgovarao na ovo pitanje, opet mi je prošlo kroz glavu nešto u vezi sa opet Stojkovićem. 90. Ne 90, u vezi sa Stojkovićem. Da li je istina na ovom njegovom venčanju, sada poslednjem koje je bilo, da si ti izjavio da je ideja igrača iz reprezentacije bila da mu kupite ugaonu garnituru i da mu donesete na sred tog mesta gde on slavio, odnosno gde je bila svadba? Kada smo bili u reprezentaciji, ne mogu setim ko je sad sve bio tu i sad razmišljamo šta da poklonimo Stojke, tu mislim najlakše staviti pare u kovertu, naravno i odneti, ali ajde da budemo malo originalni nešto. A koliko staviti? Ha, teško da bi mogli njega da zadovoljimo. Dobro. I onda se me rekao, da, zavis da se pojavimo nas petorica, da uzmemo i da nosimo ugodnu garnituru i da dolazimo i evo izvoli ovaj naš poklon. I što niste? Pa ne znam, verovatno nismo imali vremena. Dosta vremena si provodio i sa Ognjenom Ožegovićem dok nije otišao iz crno-belog tabora. I eto kao to vaše neko druženje tog trojica, ti Stojković i on nastade i onaj snimak, onaj klizeći start. Na koji misliš? Pa neki na... Ja sam mislio da ćeš ti da mi... Na koji klizeći misliš, pošto ih je bilo više? Ja ću te zamoliti sada kad budemo emitovali ovu emisiju da mi ti pošalješ sve te klipove da mogu gledalci da vide, a ti možda prepričaš sada. Pa to je prošle godine, to jest ne prošle sad, već pretprošle. Smo, kada je bila zimska pauza, gde ćemo, šta ćemo, malo odmarali sa porodicama i ne znam kome je sinula ideja da idemo ovaj, na kop. Ne mogu setim ko je prvi, da li ja Ožegu ili Ožeg meni klizao. Tipa ideš,
ispred, zapričaš se, zamisliš se. Ivo, evo. Poslaćeš mi, znači emitovaću. Dobro. I i onda neko je nekom uklizao, ne mogu da se setim. I onda je to krenulo. S tim što je Stojki uvijek bio taj koji je snimao to. I uvijek je bilo, ja pustim Stojke tu poruku, spremi telefon, sad kad izađemo iz restorana, samo ću da ga pustim malo da izađe i ide klizeći. I on važi. I onda se potrefilo posljednji dan, doručkujem ujutru, ja mu puštam poruku, a puštam mu i Ožeg u isto vrijeme da spremi telefon. Dobro. I sad čekamo jedan drugog, ko će da uklize. Idemo do kola, a ja sam ga provalio, vidim da me nešto gleda. I ja namjerno krenem prvi ispred i vidim da se zaleće i krene da uklize. Ja ga samo preskočim i tu se ispalio. Nebitno, otišli smo kući i onda je sad bila nova tura Koponika prošle godine sada. To je u istom, dana, da, u istom sastavu. S tim što smo rešili ja i Ožeg malo Stojketa da prevarimo. I uspjeli ste. Da. I onda je on očekivo da to je šala kao i samo između mene i Ožega, a u stvari smo svoj put dogovorili da i on strada. I jedno večer izlazimo iz restorana i golman se opustio, ide, šeta i Ožeg mi je samo pogazao ovako glavom, ajde. I ja se zaleteo malo jače i naravno nisam teo da ga povredim i to, ali vidjet ćete na snimku, zabavno je, smijeće se. Sada još povoljnije. Novogodišnja rasprodaja vozila na zalihama. Požurite! Taš kladionice, probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi. Taš kladionice, mesto za pobednike. Interesantno je da si ti jedan od nebaš brojnih, siguran sam, igrača Partizana koji je posle jednog derbija ušao u slačionicu Crvene zvezde i čestitao. Tada čini mi se da si rekao da si te Pešiću da se javiš, je li to istina, nije istina? Mislim da mi je Pešić bio tražio dres za nekog, ne mogu tačno da se setim, i ja sam ušao, rekao možda, da li može neko da pozove Pešića, i onda mi neko od njih rekao, uđi slobodno. Ja ušao u slačionicu i naravno svi tu momci bili, kako naravno fair play nalaže, samo sam pozdravio, rekao svaka čast i video se sa njim i dao mu dres, tako da nemam taj problem. Dobro, kada pričaš o dresovima, koji ti je najdraži dres koji si promenio, odnosno od koga si najdraži dres dobio? I ima li neki igrač, ajde sada kažeš, evo posle dugo bavljenja fudbalom, za kojeg bi rekao, voleo bi da promenim baš dres sa njim? Pa ne znam, recimo, imam dres od Pirla, imam dres od Evre, s kojim sam igrao u Manchesteru. Baš je došlo, imam od Nanija, recimo, kad god smo igrali protiv Portugala 3-4 puta i sa Ronaldom isto, kad smo igrali protiv Reala. Dosta dresova je on kod kuće u svojoj kolekciji, ali eto, nisam baš, ne sjećam se da sam u posljednje vrijeme sa nekim baš kao hteo da promenim, ali eto, nisam igrao nikad protiv Mesija, recimo, to mi je, eto, da kažem. Žao neka, da. Što se tiče nadimka, kad kažeš u fudbalskom svetu Zoran, naravno, Zoran Tošić znaju ljudi ko je, ali kad kažeš Bambi, nekako čini mi se to mnogo je zvučnije i poznatije. Bambi si dobio nadimak, to si već ispričao nekoliko puta, zbog plazme koju si jeo na nekom od prvih treninga. Tako je, da. Jeste, i baš mi je drago što imam taj nadimak, nekako je prepoznatljiv i redak. Mislim da sam imao nekih 8 ili 9 godina kada sam tek počeo da treniram i išli smo na neki trening i ja sam jeo onu duplu plazmu. Majka mi je spakovala. Da, nije onu malu, nego baš onu veliku duplu, bio sam vjerojatno gladan. I jedan od tih saigrača mi je
rekao, evo ga Bambi, od sada ćemo te zvati Bambi, evo i dan danas, koliko je već prošlo 20 i nešto godina i složio bi se da me mnogo više ljudi u fudbalskom svetu zna kao Bambi nego kao Zoran. E sad, uzimajući obzir to da te znaju više kao Bambi, kao produkt toga, odnosno jedna od stvari je i sportska akademija, ako se ne varam, odnosno sportski centar ili fudbalska akademija koju si otvorio sa bratom, odnosno porodično u Zrenjaninu. To je bilo 2009. ako sam ja dobro gledao. Jeste, kako 2009. to sada ide? Odlično, to smo otvorili 2009. Brat i tri najbolja prijatelja koji su, da kažem, ceo život smo, da kažem, ta petorka nas petorica. Akademija radi odlično i ide to sve kako treba. Dobro, evo lagano, prelazimo u Arenu Sport. Najbolje se... televiziji. Kako? Najbolje sportskoj televiziji. Dobro, hvala. Nije plaćena reklama, ne znači da neće biti. Kako stojiš sa ovim društvenim mrežama, Instagram, Facebook? Pa imao sam Facebook ranije, baš, ne znam, pre 6-7 godina recimo. Ali nisam ga ni koristio, ne znam i kad sam ga otvorio, pravo da vam kažem. I jako sam ga slabo koristio i vrlo kratko. A Instagram imam recimo neke 2-3 godine i koristim, ali slabo kačem slike, slabo. Nekako mi je to više za žene. Pa vidi da ti kažem, u ovoj trenutnoj situaciji, em se prezivaš Tošić. Da. Em ima svašta, kruži tim internetom, vidiš kakve su afere, tebi je i bolje da ništa ne kačeš i ne snimaš. Dobro, kad rekao malo pre da budeš oprezan, tebi se ne isplati, apsolutno za tebe ta izreka može da stoji, tebi se ne isplati da ne daj Bože prevariš sadašnju partnerku, jer kako pišu mediji, ti si tamo potpisao ugovor da daješ 10 miliona, stigo smo do arene, 10 miliona ako nešto zabrljaš, ili istina? Da, i to je samo 30%. To je isto pisalo, da je 30% mogu biti. Ali od tadašnjeg, sad je vjerojatno uvećan. Ne, daleko od toga. Kako uopšte reaguješ na to pisanje medija? Smatram to da je došao moj dan, da se danas piše o meni. I taj dan je prošao, doći će opet za nekih mjesec, dva, tri, pet, da će opet nešto da osvane, tako nešto. Isto tako ću pogledati, na jednu uvo ću ući, na drugu izaći, opet drugi dan dolazi neko drugi i to je jednostavno sasvim normalno. Niti imam ikakav predanši ugovor, niti sam nekom obećao pola svog, 10 miliona, tako da su to totalne gluposti, ali ajde, neka pišu novine, nije nikakav problem. To im je posao. Dođe taj dan. E, a mi smo tebi obećali, nismo nam ti obećali u stvari ništa, ali evo, spremili smo. Od našeg prijatelja N-Sport kompanije, to je jedan duk svako sličan koji moj. Lepi. Tebi će sigurno lepše da stoji. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Nemo na čemu. Uvek si drag gost u svakom smislu kada je Arena Sport u pitanju i eto pa, družit ćemo se još. Nadam se, kad god me pozoveš, ja sam uvek raspoložen, pogotovo za ovakvu priču i za lep razgovor. Hvala ti još jednom. To je bio Zoran Bambi Tošić. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Teme do Arene. Do nekih novih tema i novih gosti. Prijatno. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.